Ona, ti opet radiš. Perem luk, hoću za salatu, da. Ko da nemaš, ono što radi. Stavno radi. Dobro si rekovala, ona stvar možda proguta i stanove, i kuće, i automobile, i svašta. Ti si muško i žensko. Da ćeš. Moraš da radi. A tvoja li imamo stvar? Evo, ja mene ne viraš, odmah mi luk ispadne ljubav. Ipad za druge. E, to je to, to je. Onda će zaraditi, jer one stvari mogu zaraditi i automobile, i stanove, i kuće, i bankovne račune, i kartice. A ja odo moj luk da jedem. Kako je, proizvela si ga. Pa čekaj, jesi zato sam dolaz da me zajebavaš? Ne zajebavam, naopako. Nije ona vidim. Ovde, nije ona ovde. Otišla je. Otišla? Otišla je. Ako zna, nije došla od kući. Ona ti je lutalica. Okay. Ej, ne brini, vrat će se lesi. To će naziv u kome medvedu pešinu. Ja, ja, izvini sad, stvarno imam posla, došla sam s posla. Ajde, idem i ja.